Akcija prikupljanja pomoći za smeštaj u Londonu Nedeljka Komatine i njegove porodice je pri kraju. Operaciju transplantacije bubrega pokriva Republički fond za zdravstveno osiguranje. Od utorka su na centru, od jutra do mraka, Nedeljkovi drugovi iz odeljenja njegova razredna, kako bi pomogli porodici Komatina da postoperativni period provedu u Londonu. Majka Nedeljka Komatine će dati bubreg svom sinu, a smeštaj u Londonu nisu mogli da finansiraju. Akcija je već nekoliko dana traje. Akciju je pokrenuo odeljenje našeg učenika koji treba da ide na operaciju Nedeljko Komatina i naravno njegova razrednica Milena Tlačinac koja je dala izuzetan doprinos ovoj akciji samim tim što je svakog dana bila tu sa decom. Grad se odazvao, neverovatno, znači i po ko zna koji put smo dokazali da smo veliki humanitarci kompletno kao građani Novog Pazara. Akcija protiče u najboljem redu. Naši đaci su za par dana samo na ovom mestu pokupili oko 5000 eura. Zahvaljujem se u ime porodice Komatina svima koji su učestvovali. Pri kraju smo sa prikupljanjem novca, to je 20.000 eura koje su potrebne za smeštaj porodice koji su pratioci našeg Nedeljka. Tako da fond plaća operaciju, njegova mama je donator, ali potrebna su velika sredstva za smeštaj koji će trajati oko 4 meseca zbog dugog postoperativnog oporavka. On mora da bude tamo celo vreme, tako da danas očekujemo još donaciju od grada Novog Pazara i mislim da ćemo danas da zaokružimo akciju i da možemo da kažemo sa sigurnošću da ćemo danas da prikupimo sav taj novac potreban i da ćemo večeras da odnesemo novac porodici. Pokrenuli smo akciju prikupljanje priloga za njegov odlazak u London. Jako sam ponosna na svoje odeljenje koje je organizovalo ovu akciju, koju su tu od utorka. Zajedno smo svi tu da prikupimo potreban novac Nedeljku za odlazak u London. Oni su pokazali veliku odgovornost, humanost i solidarnost prema svom drugu da mu pomognu onda kada mu je najpotrebniji, kada mu je najteže, jer je on trenutno u borbi, možda najvažnije u svojoj životnoj borbi, da eto, ode i da to bude uspešno. Ja sam jako ponosna na njih. Prvenstveno da vam kažem da smo mi kao odeljenje jedna složna zajednica i mi se gledamo kao jedna porodica. Što se tiče Nedeljka, njemu ovo mnogo znači i svaki dan se čujemo sa njim i vidimo koliko je srećen i koliko mu znači naša podrška. Koliko ste zadovoljni, koliko ste građani Novog Pazara odazvali i još jednom pokazali humanost? Mi smo prezadovoljni, s obzirom da akcija je počela od utorka, relativno 4 dana je jako kratak period za skupljanje ovog novca, ali mi smo prikupili dosta i stvarno smo uvidjeli u našem narodu tu humanost koju nama pokazuju, tako da smo prezadovoljni. Novopazarci još jednom pokazuju humanost, tako da je sigurno da će potrebna svota biti prikupljena i da će novac za smeštaj biti obezbeđen za porodicu Komatina.